Nino, kada smo se pre neki dan čuli, odnosno ti se javio, ja u prvom trenutku nisam znao o kome se radi. Dogovorili smo se da danas da se vidimo i kad si se pojavio bio sam presrećen. Vratio sam vreme nazad, bio si u košarci, ja sam tad valjda bio predsednik štali. Predsednik kluba, tako da. I prosto mi je bilo drago, kao da se moje dete pojavilo. To je neko vreme, jeste drugačije odnosno na ovo, ali nekako smo svi bili bliski, nekako smo svi bili jedno uz drugo i na takav način smo se možda i razišli. Ovo je rubrika koja govori o Piroćancima koji su svetu pokazali naše vrednosti. Cvetovi Pirotske bašte, sve ih je više. O tebi sam saznao u onom prvom trenutku dosta toga lepog i naravno, evo da pokušamo da ispričamo tvoju priču koja će biti interesantna, a u nekom periodu će se ticati i košarke. Ajmo najpre, gde si zakoračio, škola, koga imaš, ko su ti roditelji, šta si imao od porodice, ajde prvo da se vratimo u 75. godinu. U 75. godinu, da. Ja sam dete sa Kalea, što bi rekli. To je rođen ovde u Pirotu, od oca Predraga i majke Zlate. Išao u Vukarađić školu, osnovna škola Vukarađić. Tu sam i prve te košarkaške korake imao kod profesora Ace. Ace iz fizičko, Ace i Dragica su predali fizičko i to je prva ekipa. Vrlo rano ušao u KK Pirot, ono bio već 6-7 razred. Ajmo malo tu, škola. Da se vratimo, razni starešina, ko ste bili školske drugari, to je generacija 75, jedna, boga mi, veoma uspešna generacija. Ispostavilo se sada. Da, jeste, veoma uspešna generacija, pogotovo to moje odelenje iz osnovne škole. Vidim da je većina njih sada tu i u Pirotu dobro kotirane, svoje Ivan Nikolić, Bojana Manić, Jelena Ranđelović, Mirjana Vidanović, Đorđe Petrović, Miško Zlatković, bilo to ima, da ne zaboravim nekoga, ali to su mi do tog 8. 6. Da, to je najopasnije, da. Da, u osnovnoj školi, ko ti je bio, ajde, učitelj, učiteljica, razredni? Da, Slađana Kostić. Ja volim ta imena da pomenem. Tako, Slađana Kostić, prvi do četvrti razred, moj razredni učitelj, kako je bio tada. Posle je bila Koviljka Stanković, ja mislim da je bilo ime, profesorka biologije, jedna divna žena. Uživali smo te 4 godine, družili se i to je bilo jedno tako kompaktno društvo da nam bio žao kad smo napustili. I u suzama se rastajali. Tako je, i 90% tog 8-6 odelenja otišlo u gimnaziju, išli su zajedno isti razred, tako nisam siguran, možda čak i sa Ivom u razred, pošto je ona moja generacija. Da, tako da, jedno lepo vreme. Da, lepo vreme. Reci mi, upisao si ekonomsku, oni gimnaziju ti si otišao u ekonomsku. U ekonomsku, da. A rekao, Bucko, treba im košarkaš i Tyler. Tada ono, ne jasno. Da. Tako da sam išao sa njom ekonomsko komercijalni tehničar, završio školu ovde, onda dalje otišao na ekonomski fakultet, završio u Beogradu ekonomski fakultet, smer spoljne trgovine i krenuo u bankarstvo. Tamo si sreo ženu svog života. Tako je. Moja supruga Sanja, ona je iz poreklom iz Sarajeva, sreli su u Beogradu. Ona apsolutno nema veze sa finansijama, ona iz druge sfere, znači priča, ona završila kineski jezik, radila u državnim institucijama, čak i vodila delegaciju odavde iz slobodne zone. Išli su, pa uvek se smejemo se s vremena na vreme kad se setimo kad je direktor zone rekao, kaže, jedna rođena Piroćanka je na čistom kineskom rekla. Bravo, da. Da, to ima na snimku nekom, bilo je na lokalnoj televiziji ovde, ali ona se sad kaže, evo mi, ja sam pirotska snajka, ne rođena Piroćanka, ali dobro. Dobro, sve je to isto na kraju. Da. Da. I dalje? Dalje, znači onda... Fakultet? Fakultet, ekonomski fakultet u Beogradu, posle fakulteta na
executive MBA poput od 2010. godine, da dodatno edukovanje, znači dodatna škola, završio sa, tada je bio uslov da imaš 9 godina radnog staža da bi mogao se prijaviš za taj program. To je trajalo 2 godine, stekao i to zvanje, da stavimo ona tri slova MBA pored imena. U bankarstvu krenuo od početka iz filijale, bio direktor filijale, pa onda posle direktor odelenja, na kraju direktor sektora do 2017. godine kad sam... U Srbiji? U Srbiji. U Beogradu? U Beogradu, da. U Credit Call. Ajde da se vratimo na trenutak, preskočili smo tu u brzini. Trenirao si u košarkaškom klubu, to je fina jedna generacija bila, sećam se. Jeste bila. Mislim, ja sam... igrao sam za sve selekcije, kadet pionirska, kadetska, juniorska i seniorska, i to smo vrlo rano, nas četvorica, ušli u prvi tim, možda već u osmi razred smo bili. Aca Kubanac, da. Da, Saša Gligorijević i Igor Đorđević, tako, bili smo sa prvim timom, a tad su već bili tu glavni igrači, no se, Jova Tomanović, onda Saša Panić, Jocić, od ovih par godina starijih od mene, to je Lola. Sećaš se škole Vuk Karadžić. Miša Ignjatović, braca Vučić. Da. Sotir. Da. Sotir, ne zaboravimo, on čak i trenira moju decu sada, evo sad su prošli pred par godina, i on, pošto su moja deca nastavila tim putem, vole košarku i žele se bave košarkom, što... A oni da, žive? Žive u Njujorku. Znači, a sad su tu, pa... Sad su tu, eno ih sa Markom Spasićem na treningu upravo. Bravo. Hoće li tatinim koracima? Pa oni bi. Tata nikad nije igrao profesionalno posle nešto. Ja sam igrao tokom srednje škole i kad sam otišao na fakultet više nisam igrao. Oni vole. Oni čak i... Koliko imaju godine? Su više od tata? Jesu. Dvojica su. Imaju 17, 15 i 11. Bravo. Da. Tri dečaka. Sve muškarci? Sve muškarci. Majstore, bravo. Hvala. I igraju u Njujorku, igraju za svoju školu, igraju za taj seniorski tim, tamo to oni zovu, imaju... To su naši kadeti juniori, oni igraju za taj juniorski tim. Inače, sistem je dosta drugačiji, ima dve vrste, jedna je ta školska liga, a onda ima, kad se to završi, igra se AAU, gde igraju ono sve i na raznim turnirima širom Amerike. Idu dole po raznim državama, sad su recimo zadnji turnir bio u Bostonu. Sva trojica igraju košarku? Sva trojica. Čak je onaj najmlađi bio i national champion u jednom, ono, osvojili turnir jedan gde je kao taj tim za koje on igrao i osvojili su. Hoće li da igraju za Srbiju ako ih budu našli? Pa ako ih budu našli, vidjet ćemo, iako budu dobri. Mislim, talenta ima, naravno. Ali da li će to da se, vidjet ćemo kako će ići. Sinovi uče školu, supruga? Supruga radi isto tamo u onom... Koristi znanje kineskog ili? Trenutno ne. Trenutno je na nekoj poziciji u velikoj kompaniji AB InBev. To je ona pivara, drže one se Stella Artois, Bud Light, Budweiser, one te velika kompanija, znači radi u head office-u, koordinator projekta. Vi živite baš u Njujorku? Da, na Queensu. Da, mi smo na Queensu. To je 15-20 minuta od našeg stana do Grand Central na Manhattanu. Tako da smo u gradu. Da. E sad, taj odlazak iz Srbije u Ameriku, tu je, uvek ima neizvesnosti kako ćemo biti primljeni, gde ćemo, ko su ljudi koji će nas pogledati. Kako je to bilo? Pa to je, mi smo... Jeste imali sreće, upornosti, znanja, naravno. Šta je odlučilo? Šta te provelo? U kojoj meri Amerikanci prihvataju znanje na prvi pogled? Vrlo teško, koji svuda. Zato te pitam. Vrlo, vrlo teško. Zato što, recimo, mi smo otišli odavde već ono na polovini karijere, što bih rekla. Oboje smo imali dobre karijere u Srbiji, dobre pozicije, dobro prihvaćeni u društvu, sve ono, sve bilo kako treba. Kad ste otišli u Ameriku? 2017. A, skoro. Pa šta je presudilo? Neću politiku odiramo, ali šta je presudilo? Pa neki je veći izbor za decu. Da će oni imati neke veće šanse za dalji razvoj, da i mi, kad smo već dobili papire, da im omogućimo da iskoristimo. Mi smo na zelenoj lutriji dobili
dobili Aha. papire. Sasvim slučajno to je bilo, mi nismo ni planirali, otišli na neki dečji rođendan, roditelji te dece igrali godinama i kažu, pa zašto vi ne probate, mi probali jednom i dobili. I dobijete? Da. I kad ste krenuli, gde pravo, prvo ste udarili, da tako kažem? Pa da, mi smo odmah otišli u New York, iz više razloga, to je... Ni manje, ni više, nego pravo u New York. Pravo u New York. Kažu, ko se snađe i preživi u New Yorku, preživeći će bilo gde. Eto nas, 6-7 godina tamo, tako da smo, tako je, da. Da smo dobri. Tako da je, da je to ono, iz jedne slučajnosti... Kad ste kročili na tlo Amerike, odnosno New Yorka? To je... Vremenski. Jun 2017. Otišli Jer bilo da vidimo... ono, Bože mili, kud sam zašao ili ste otprilike imali neki put? Pa bilo je. Nismo imali, trebalo, ja sam trebao da dobijem premešta iz banke, razgovarali o tome sa ljudima iz centrale iz Pariza, međutim, ispostavilo se da od toga nema ništa, nakon par meseci, onda sam morao sam da krenem opet od nule. To je, pa to? Da, krenem opet od nule. Radio sam neke consulting poslove iz oblasti financija, operacija. Sam, privatno. Sam za sam, neke da. Klijente, da. Da, i onda probao, učio razne stvari, doškolavao se, učio, dobio, išao na Columbia Univerzitet, dobio sertifikate za finansijske tehnologije, naučio da kodiram, prešao... Da, ne kažem, nisam inženjer, ali sam naučio da učio programske jezike, učio ovaj artificial intelligence sada, što je ovo popularno, te neke... Jel si prinuđen da se prilagođavaš onome? Da, apsolutno. Ja sam tih 15 godina, kao što sam rekao, bio ovde u banci, bio sam direktor razvoja za korporativno poljoprivredno bankarstvo u Crédit Agricole-u. I sve te inovacije... Pa kako su to oni primili? Ti Srbin došao čak tamo, jer bilo malo okolo surevnjivosti, šta će ovaj, ko je ovaj. Bilo je... Ko ti je dao prostora da se razvijaš? Jel te prepoznao neko tamo ili... Niko ne da prostora, čovjek mora sam da se bori. A tako tamo je. Si sam, što bi rekli Amerikanci, me, myself and I. Sve moraš sam. Sistem je... Sve mora da, sam. Tako je. Sve moraš sam i... Probao sam ja razne stvari koje da vidimo šta ide, šta i ne ide. Ja sam bio u toj u sferi plaćanja i financija tih 15 godina i to si bio na svom terenu. Tako je, tako da sam odmah krenuo izučavanje ovih novih digitalnih valuta, išao, završio i tu kripto akademiju i tu sam još jednu dodao Bitcoin. Dodao Bitcoin i na tu listu u mom rezimeu da izučavao, proveo sate i sate da vidim o čemu se radi, kako to funkcioniše, kakva je primenljivost i onda sam vidio da će to biti revolucija u sistemu plaćanja, svetskih transfera, da su ovi zastareli metodi plaćanja koji imamo tipa kartica, kreditni kartica i Swifta, da će to morati da se transformiše, jer ako razmislite, te kartice su izmišljene pre 70 godina i dalje funkcionišu na isti način. Evo šta mi interesuje, da, to je stručna stvar, ali mi interesuje kad ti dođeš s posla, supruga te pratila u smislu traganja za svojim mestom nekim? Ona je išla na svoju stranu, morala i ona da se bori, tako da smo oboje, mi smo, kad smo došli tamo, mi nismo imali poslove, našli smo tamo, mi nismo došli na gotovo, kao što ljudi da. Odu da dobiju posao, pa dobiju, mi smo... Useju svoje kljuse. Tako je. Kad padne mrak. Kad se popale svetla New Yorka da. I vi ostanete sami, šta ste govorili jedan drugome? Gde smo došli ili idemo? Bilo je i jednog i drugog, bilo je gde smo došli, ali idemo, mislim, nema nazad. Izabrali smo taj put zbog naše dece i prvi cilj je bio da sredimo da, s obzirom da smo imali te zelene karte, da omogućemo deci da se školuju tamo, znači dobili su oni i državljanstvo. Tako da sada imaju priliku, mi možemo i da se vratimo sad. Naše srce je ovde, imamo prijatelji su ovde, sve je ovde. O tome ćemo na da. Kraju. U kom smeru idu deca, kad je škola u pitanju? Deca, ovo je najstariji, on je... dvojica starih idu u srednju školu, zove se Akademija za financije i preduzetništvo. Bravo! Tako da su odlični đaci,
istaču se tamo, govore engleski bez problema, govore engleski srpski perfektno, nisu zaboravili, nisu, tamo posle u kući se priča samo srpski i ništa više. I to nema kombinovanja reči da bude nešto na srpskom, nešto na engleskom, znači srpski. Razmišljaju srpski ili moraju polako da se transformišu? Pa razmišljaju engleski, ja mislim moraju zbog, i odlični su, nema, što kažu kad dođu Srbi tamo odmah se vidi po akcentu odakle si, mislim i naši glumci kad odu odavde mogu da glume Ruse ili nešto drugo, a kod deci se to, oni vrlo brzo Kosonđiri to upiju i nema tih akcenta, nema akcenta, vrlo brzo se uklope u školu i evo za sada idu super. Najstariji je dobio neka, osvojio neka priznanja, dobio nagrade, te, kako oni to zovu, merit školarinu za, iz oblasti financija, radio na nekim projektima, tako da je i novčane nagrade počeo da dobija. Evo šta me interesuje, da li sad njihove sposobnosti, da li to sad neko vidi kod nas u to stipendije? Kako razmišljate o tome šta kad završimo školu? Iće na fakultet sigurno? Da, hoće. Sad treba od ovog oktobra da krene da se prijavljuje. Tamo je sistem drugačiji i za upis u srednju školu je drugačiji nego kod nas. Ima dosta toga što mora se ispuniti sa rezultatima. Iz sedmog razreda recimo se aplicira za srednju školu, pišu se razni eseji, dostavljaju se ocene i te projekte školske koje su radili. Što se tiče fakulteta isto, zavisi gde ide, ali generalno ako sistem vidi da je neko dobar, oni guraju napred. Nema to moj sin, tvoj sin? Nema toga. Mislim, verovatno ima na nekom većem nivou, ali mi to ne vidimo. Dobro, oni koji su zainteresovani, sad ja prepričavam, za kadrove, oni otvore koja škola, ko i gledaju, pretpostavljam. Oni šalju na kuću. Oni šalju, on dobija, on dobija, recimo oni dobijaju sve njihove rezultate. I ono što je, školski sistem je različit u odnosu na ono što mi imamo ovde. I nema kampanjaca, kao što smo mi bili recimo u nekom trenutku, ok, sad ću ovo da učim više, sutra ću manje, pa ću u prosku budem dobar. Oni dobiju procente. Za sve što rade dobio procente, znači nemaju one standardne ocene. I sa tim idu kroz život. Da, i on mora, recimo, ne donese majicu za fizičku, dobije nula, ocena za fizičku mu padne ispod 90 i ta 90 mu vuče ceo prosek škole za naniže. Što smeta svako ko je dobar džak. Za bizarnu stvar, majica za fizičku. Tako je. Inači, oni ne donese domaći, dobije nul. Ako si, recimo, imaš 95, 100% uspeha u nekom predmetu, ne doneseš domać iz matematike, ta nula spusti prosek žestoko, tako da im ne daju da se opuštaju. Zamolit ću te da o nekim drugim detaljima koji mogu da budu, da tako kažem, neki parametar odnosa na naše, razgovaramo neki drugi put, ovo je sad tvoja životna priča. Trenutno sada, koja je tvoja pozicija, koja je pozicija tvoje supruge, za decu znamo, kucaju na vrata fakulteta i čekaju poziv. Da, da. I igraju košarku. Igraju košarku. Da. Da, što je na tatinu sreću. Odlično, bravo. Na tatinu sreću, ja sam igrao košarku i ja uvek kažem... Jel vidite na utakmice, jel navijate? Išli da gledamo, gledali Jokića uživo, gledali Luku Dončića, išli da gledamo, pošto mi imamo dva NBA tima u gradu i onda s vremena na vreme odemo da pogledamo. Ste se javili, ej Luka, zdravo, mi smo Piroćanci. A ne može tako blizu da se priđe. Ne može. Ne može, ne. Dobro, dakle, ti si sad šta, ko i kakav je dalje život, koliko želiš da ostaneš tamo, nemaš nikakve strahove. Nema, uklopili se. To mislim i za tebe i za suprugu. Tako je, mi smo, uklopili smo se u sistem, našli svoje mesto pod suncem, ja se vratio u svet finansija, što mi je bila želja, jer ipak sam ja korporativni vojnik posle 15 godina u bankarstvu, preduzetnički život nije isti ako nemaš neki ekstra proizvod koji možeš da ponudiš.